Glumila je u filmu Pored tebe, u filmu Bunar, a čeka mnoge, sigurna sam, prave uloge, odnosno mnoge uloge čekaju nju. Ona je ćerka legendarnog glumca Marka Nikolića, poznatijeg kao Giga Moravac, sa kojim je odigrala poslednju ulogu u seriji Žigosani u reketu. Mina Nikolić. Ti si, evo sad u ovoj rubrici Moja priča, zapravo imam želju da nam nešto ispričaš što ne znamo o tebi, a znamo da si ćerka legendarnog glumca Marka Nikolića i da prosto, da mi kažeš koliko je teško biti, nositi to breme i taj teret, da opravdaš ipak tu neke buduće svoje uloge. Takođe me zanima, našla je tačno tvoj otac misiju kada je rekao najbitnije da rečenicu, odnosno repliku izgovoriš tačno i da se veruje. To me jako zanima, zato što mi deluješ stameno, autentično i deluješ mi da držiš zaista do svega što izgovoriš. Zdravo, pre svega. Pre nego što krenem da pričam o tome, danas sam baš rekla mami, kako se sećam, još jedna rečenica koju mi više puta rekao, a nikako tad nisam mogla da shvatim koliko drugih stvari obuhvata ta rečenica. Rekao mi je, sine, imaš gde da spavaš, imaš šta da jedeš, biraj uloge. I ja sam pomislila, pa dobro, znači ono, imam stan, imam kola, mislim, dosta ljudi to nema, oni moraju da rade, ali sam pomislila što ne bih ja radila. I onda vremenom, pogotovo sad u vreme kada produkcija cveta, kada toliko projekata ima, ja sam shvatila da, eto, to možda znači to, da ja ne moram da radim bilo što što će posle ostaviti, možda ostavit će, može da me obeleži na pogrešan način, može da me ukalupi u nešto što ne bih želela u budućnosti da radim, i prosto može me odvesti na stranu na koju ne bi moralo da me odvede ako bih ja birala, radila na sebi kao šarolikoj glumici, da ja u stvari napravim neki dijapazon uloga koje ne moraju da budu brojne, ali da budu različite, da budu jake, da budu kvalitetne i da budu ono iza čega ja mogu da stanem. I tek sad nekako to u punom sjaju vidim šta je stajalo iza te rečenice, a uz kombinaciju toga što mi je ranije govorio, nekako da je to bitno, da nije mnogo, da nisu neke druge stvari bitne, da je bitno to da ti kad dođeš do te suštine, da ti dođeš da stojiš iza te rečenice, da znaš šta govoriš, da ona zvuči prirodno, da se tebi veruje to što pričaš, to onda nosi sve drugo za sobom. Možda ne moram ja da, ja imam 29 godina, glumci se razvijaju dok su živi i rade na sebi. Bitno je ako to tako tačno izgovoriš da ti se veruje da ti ipak na neki način stojiš iza toga i jesi taj lik. Sad, ono, farbanje, cickanje, višnjičice na celom tom liku, to dolazi kasnije, nekome dolazi ranije. Ne znam koliko sam talentovan i mislim da o tome uopšte glupo razgovarati o bilo čijem talentu. Dosta je tu faktora i rada na sebi i okolnosti i na kraju krajeva i montaže celog tog projekta koji na kraju izađe. Ali mislim da neke stvari, bar što se mene tiče, ja vidim kako napreduje moj razvoj, mislim da je vrlo spor, ali da ide u smeru u kome ja želim da ide. Mislim da ću se te rečenice uvek držati, a da će sve ove ostale stvari doći kao nadogradnja na to kako sam ja odlučila da moj glumački put izgleda. Kažu da je veza oca i ćerke posebna, zaista, ja to mogu iz svog ugla nekako da posvedočim, ja sam isto rano ostala bez oca kao i ti, ali sad si mi delimično odgovorila šta je to što čuvaš iz tog odnosa, šta je to što bi još mogla da izvučeš, da si zahvalna na tom odnosu između tebe i tvog oca? Pa sve na čemu sam jako zahvalna su stvari koje sam razumela tek nakon što je on umro. I ja uopšte nisam bila svesna koliko toga sam ja nesvesno upila od njega. Recimo, moja mama
je karakterno potpuno drugačija. Ona nikad neće toliko laprdati koliko ja laprdam. Ona neće nikad da ulaziti u konflikte da bi nešto, da bi dokazala nešto. Mm-hmm. Zato što je drugačije, ona kao ako ne može sa nekim da izađe na kraj, ona prosto to neće uraditi. Mm-hmm. Ili ne vidi potrebu da svakome kaže ako misli da nije u pravu, dok ja apsolutno ne mogu da se obuzdam kada vidim nešto što mi smeta, kada me nešto nervira, kada vidim nepoštenje, kada vidim nepravdu. Takav je bio tata i mnogo ljudi je govorilo kako je jako prgav. Aha, i meni je to nekad smetalo što je takav, da bih na kraju shvatila da prosto eto, evo kroz jedan primer, pre nekoliko noći sam se vraćala sa velike žurke u Bela Expo centru gde se načičkalo desetak taksija i jedna žena iz Hrvatske, pošto je bila žurka za ceo region, je izašla i pitala koliko je prevoz do sledećeg ćoška, čujem po ulici, mm-hmm. i taksista kaže 2000. I ja sedim i kao, nemoj, što? I samo ustanem i kažem, nemoj da ulaziš u taj taksi. I ona kao, što ja kažem, slušaj, to je 2000. Za te pare možeš da odeš na aerodrom odavde. Znači, to ti je sledeći ćošak odavde. Ako hoćeš, ja ću ti pozvati taksi, pozvaću ti cargo, nemoj da ulaziš zato što je bezobrazan. On je čovjek, šta ti je ovo? Rekao, znači, pogledaj šta ste vi. Pogledaj kako ste se kao lešinari skupili da mlatite ljude po ušima. Da. Sram vas bilo. I onda kaže, što ja moram? I onda shvatim, ako ja ne kažem, možda neće niko drugi reći. I to daje vetar u leđa svim tim ljudima da se tako ponašaju. Dokle god postoji šačica ljudi koji će sve reći što misle da treba, postoji 1% šanse da se izbori sa bezobrazlukom, sa svim ovim u šta idemo, u ponoru koji odlazimo zato što su se ljudi priklonili nečemu i više nemaju pravo glasa zbog kakvih stvari kojih drže na uzici da tako moraju da se ponašaju. Sigurno si u pravu, ali da li te to potroši? Znaš, to me zaista da troši. Želim da me troše prave stvari, ne želim da me troši ulizivanje, da se trošim na te stvari, to je život kakav ne želim da vodim i ti ljudi se troše na druge stvari i mislim da mene ovo ispunjava, mene ovo iscrpi energetski, ali ja sam ispunjena što znam da sam čovek na mestu kakav ja želim da budem, što mogu mirno da spavam, što znam da neću nikog zeznuti i što znam da neću dozvoliti da neko zezna nekoga u mom prisustvu. Znaš kako kažu, budi ona promena u svetu koju želiš da vidiš. Upravo. Tako je. A mi sad idemo do rubrike Ti si tam, da čujemo kako jedna heroina koja je prošla kroz karcinom dojke bije svoje neke životne bitke i kako je zapravo dobila onu najvažniju. Gorica Ilišković ima 32 godine. Ima starijeg brata 16 godina koji je rođen na isti dan kad i ona. Sa 30 godina je dijagnostikovan karcinom dojke, a lečenje je završeno avgusta 2022. godine. Danas idemo do nje da nam ispriča svoju životnu priču. Gde si preko okeana? Šta radiš? Najboljem gradu na svetu. Jeste. Sa najboljom osobom na svetu. Dolaziš mi iz Čačka. Iz Čačka, tako je. Ovdje si kod tvojih na Petlom brdu, tako? Tako je, jeste, kod mog momka. Divno. Jel ti je momak najveća podrška? Jedna od najvećih podrške. To je divno. Definitivno podrška, da. To je divno. Ajde da na malo sad ispričaš svoju priču, ali nemoj onako sve da nam sad serviraš, jer poslije ćemo da sedemo na kafu, ipak je rano. Tebi je sa 30 godina dijagnostikovan, ali tako, karcinom? Tako je, sad. Nepuno 31. Dobro. 30 A godina. Pre tog? Karcinom dojke, koji je bio invazivan. Pre toga sam imala preventivne preglede svoje 27. godine i
jednostavno išla sam na te preglede totalno nemajući nikakvu svest o karcinomu dojke, jer apsolutno kod mene ni u široj, ni u užoj okolini niko to nije prošao, niti preživeo, da kažem. Ali reci mi, tvoj život pre toga je te doveo, sigurna sam, do upravo te borbe, jer si mi rekla da ti je otac bio bolestan, ali tako? Tako je. To je takođe jedna onako, da kažem, teška situacija za nas, jer je takođe tata u trenutku tom kada su meni otkrili karcinom i on je čekao svoj histopatološki nalaz, gde je posle druge operacije, ranije mu je bio takođe dijagnostifikovan maligni tumor, imao jednu operaciju 2020. a u istom trenutku smo imali biopsiju i on i ja. Mm-hmm. I zajedno smo čekali histopatološke nalaze, tako da to je bio jedan od najtežih onako trenutaka za podneti kroz celu borbu. Međutim, taj njegov drugi histopatološki nalaz je stigao benigdan, što je mene bukvalno dodatno ojačalo i dalo mi neku snagu da preživim. Jer smo baš razmišljali kako će mama i ostala porodica sve to podneti sa dva onkološka pacijenta u kući. Ali dakle, njemu je stigao benigni rezultat biopsije, a tebi i maligni. Meni maligni, da. Idemo da nastavimo razgovor u kafiću, lakše će mi pasti. Definitivno. Malo pa si mi rekla da je tebi i tvom ocu u isto vreme rađena biopsija. Njemu je benigno. Benigna dijagnoza došla, tebi maligna, ali tako? I da ti nisi želela da saopštiš svojima za tvoju dijagnozu. Tako je, da. Kako to izgledalo, da? Pa bilo je užasavajuće. Mislim da je to zaista jedan od najtežih trenutaka kroz celo moje lečenje i kroz celu moju dijagnozu koju sam podnela. Jer jednostavno jako sam se plašila kako će mama i cijela moja porodica reagovati sa dva onkološka bolesnika koja će verovatno proći kroz ceo proces lečenja, hemioterapije, zračenja i tako dalje. Tako da zaista to je nešto čega se nerado sećam. I kako ste dobili, kažem, tu pozitivan ishod oca, tako si ti saopštila svojima. I kako su oni reagovali na... Pa ja sam to postepeno, nisam mogla da im kažem odjednom, već zaista postepeno. Kada je stigla taj histopatološki nalaz od tate, ja sam lično otišla po njega, pardon, i kada sam pročitala nalaz, prosto kao da sam pola ozdravila. Tako sam se osjećala. Mami i bratu i celoj porodici sam postepeno jednostavno saopštavala da tek idem na neke preglede, da tek to polako vidimo šta je i kako je. Dobro, kada je došao moment kad si morala im kažeš prosto da je to karcinom dojke, da ćeš krenuti na terapije? Pa jednostavno bilo je jako teško. Prosto ne znam kome mi je teže bilo da saopštim to, da li bratu sa koga sam jako puno vezana, da li mami, da li tati koji sam prolazi kroz sve to. Kako si ti primila? Ovdje se sad ti važno. Kako si ti primila tu informaciju? Kako ti se činio taj moment kao što se meni činio da je neko samo uzeo i markerom preživljao sve ono što sam živjela ono tada? Jeste, definitivno da. Meni kada je saopštena dijagnoza, saopštena je na jako hladan neki način. I baš kao što ti kažeš u knjizi, kao što si ti vodila, to je trenutak koji odlučiš. To je definitivno trenutak koji odlučiš i kako će ta tvoja borba da se vodi. Kako što si ti odlučila? Pa na reči hirurga koji je tada radio biopsiju i koji mi je saopštio dijagnozu da je to maligno, da je to katastrofa, da je to već u trećem stadijumu, da je bukvalno sam se osjećala kao da to je to više, nemaš prava na život, nemaš prava na otkucaj srca, na uzdah, na udisaj. Ja sam samo rekla, ja hoću da živim. I to je definitivno moja odluka i moja odluka apsolutno niko ne može da promeni. Naježila sam se, ja hoću da živim, bravo. To su moje reči hirurgu upućenju u tom trenutku. I to je definitivno to, ja sam znala da ću da živim i da preživim i ovu borbu da iznesem.
i postavila sam ispred sebe jedan veliki izazov, a to je upravo da. Sve ovo što smo prošli. Zato ja kažem, ne tako malo puta, da, mi, da biti hrabar u životu nije nikakav podvig, no, nego je dužnost. No. Ti samo voliš život. Samo volim život i ja. Tako da ja sam sebi postavila jedinu opciju, to je da pobedim. A i ti si to isto učinila. Da. Jesi imala padova? Koji su to momenti bili onako, sad kada to odmah pitam, šta ti pada na pamet prvo? Kada te pitam za psihološki pad? Pa definitivno je bilo to, jer 2 godine pre nego što sam ja krenula u svoju borbu, smo se borili sa tatinom dijagnozom. Da kažem, prvo bila maligna, pa posle druge operacije se ispostavilo da je sve u redu. Samo mi je bilo muka od odlazaka u bolnicu, od bukvalno kako prilazim bolnici, meni je već onako postalo jako loše, jer sam taj boravak tamo, čekanje, neizvesnost, apsolutno to me je onako uništalo. Jesi imala onu situaciju kada uradiš krvnu sliku pa ti negde bude na granici i treba te pozovu za hemoterapiju da odluče da ćeš ipak primiti ili ipak nećeš, pa se unervoziš kao da te prozivaju za crveni tepih, jel? I onda kao, jes, primit ću hemoterapiju, jer sam korak bliže. Jeste. Pa iskreno, ja kada sam dobila konzervnu odluku da ću imati prvo hemoterapiju, pa onda zračenje, ja sam bila izuzetno srećna, nasmejana i krenuli su mi suze radosnice, dok kod mnogih ljudi verovatno je to suprotno. Zato što sam ja znala da je to bolje po mene. Jednostavno, ja sam osjećala da je bolje po mene da dobijem hemoterapiju, da taj proces lečenja ide kako treba da ide, nego da to bude nešto drugo. Tako da, zaista, sjećam se reakcije doktora, onkologa, kada mi je saopštio, ja sam uradila kao, dobijem hemoterapiju, super. I on je rekao, vau, ne mogu da verujem, mislim, ti si prva osoba koja reaguje jednostavno tako. Ali kažem, sve sam to nekako sebi postavila kao veliki izazov u životu koji želim da prođem i da probijem i da završim sa tim i da nastavim život tamo gde sam sam. Tebi je rađena radikalna mastektomija, tako? A ne, meni je rađena subkutana mastektomija sa ugradnjom implanta. Tako je. U aprilu mjesecu 2022. znači ove tekuće godine. Kako ti je palo šišanje u potpunosti? To mi je, nije teško palo uopšte. Zaista mi nije teško palo uopšte. Nekako, rekla sam sebi, kada bi ti uzela mašinicu u ruke i obrijela cijelu glavu da vidiš kako izgledaš kao bez kosi. Apsolutno to definitivno nikad sebi ne bih uradila. Ti si stvarno u svemu vidjela priliku i po tome smo jako slični. Ti si u tome vidjela priliku da se igraš, čoveče Bože. Bukvalno, da. Koliko nam je zapravo za život malo potrebno da shvatimo da je život sve stvari improvizacije, znaš? Da je svaka okolnost onakva kako mi odreagujemo na nju, a ne kakva nam je data. Tako je, da. Apsolutno. Fenomenalno. Fenomenalne poruke koje možemo da prenesemo svakom pojedincu koji misli da ga nešto tišti. Gorice, tebi kosa počela da raste, ti si meni pre neki dan rekla kako ti je ko paperi, onako, tako, da nisi se šišala sad. Jesi, jako to baby kosa. Ja moram ti ulepšam ovaj današnji dan, nadam se da ću uspjeti u tome, zajedno sa mojom ekipom. I klinika doktorke Jelene Glavinić, koja je inače zajedno sa mnom, a u cilju pružanja podrške našem udruženju Žena u ženu, uradila jednu divnu kampanju i poslala poruku da žene koje prolaze kroz ovu borbu nisu same, time što je poklonila 50 tretmana biorevitalizacije za brži rast kose. Ovog puta klinika dr. Jelene Glavinić tebi daruje 3 tretmana za brži, jeste, za podsticaj rasta kose. Kažu žene da je fenomenalan tretman, ja još uvek nisam bila, ali planiram da idem. Možemo zajedno. Možemo zajedno. Ti ćeš ih kontaktirati i dogovorit ćeš termin kada tebi odgovara, obzirom da nisi iz Beograda, ali imaš ovde kod koga da ostaniš, to je super, super okolnost. Ja moram da napomenem, odnosno da zahvalim još jedan po doktorki Jeleni Glavinić, jer ti tretmani u paketu zaista nose veliku vrednost.
materijalnu, a to je njena svesredna podrška ženama upravo koja prolaze kroz ovu borbu. Znam da imaš moju knjigu, ali ćeš sigurno nekome da je pokloniš saprdo prosto možda za neki rođendan ili naravno već neku drugu priliku. Biće izuzetno vredan poklon. Da. Api Vita je prirodna nega lepote koja je potekla od pčela u grčkoj prirodi i kreirana je od strane nauke. Oni ti daruju dnevnu krem, odnosno noćni gel, izvini. Ja ih koristim, jako su dobri. To je noćna krema, imaš kremicu za ruke i imaš njihove fenomenalne maskice za lice. Hvala, ovde, ovde imaš unutra još ovaj, eto tako. Grand Kafa ti poklanja, ja inače obožavam njihovu džezvu staklenu i kafu. Ti piješ kaficu? Pijem, naravno. Da, da napraviš, napraviš jedan dobar predah u tvojim svakodnevnim obavezama, ti si počela i da radiš, tako si rekla. Jesam, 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 normalnim životnim tokovima. Lindex kompanija ti dava jedan poklon, ne znam šta je unutra, ali nešto je od garderobice. Pa ćemo posle da otvorimo da vidimo kako ti se sviđa. I verujem da ćeš biti zadovoljna i ovim tretmanima za rast kose. Da mi pošalješ porukicu i da mi javiš kako ti se sviđaju. Hoću, a možemo i zajedno da. Može. A ti i ja ćemo sad da nastavimo da, da pijemo kafu u miru. U rubrici Priča ispod jastuka želim da pošaljemo poruku da je u redu da svako od nas, a i stvarno svako od nas ima neke svoje strahove, sumnje i nelagodnosti kroz koje prolazi. Sigurna sam da gubitak najbližih jeste strah svakog od nas, ali da li on povlači neke nove strahove u ovom slučaju kod tebe? Da li kriješ svoje ožiljke? Znaš, mnogo ljudi krije svoje ožiljke, ja sam evo i svoje isto bolesti rešila da otvoreno pričam o njima, jer sam sigurna da će tako da zacele, da neće da krvare svoje mene na vreme. Zanimljivo mi je što si me to pitala, ja sam od kad sam bila mala, budući da me tata dobio još 47 godina, uvek sam imala taj strah kako će da on umre dok sam ja mala i to je, mislim, to je strašno, ja sam od toga razvila obsesivno-kompulsivne poremeće, ono, ne smem da zgazim na crno na zebri, moram svaku da izbrojim, ako prođe autobus ja odmah moram da izbrojim svi, inače će tata da umre, ako pomislim da moram se pomerim, moram se pomerim cijela, ako to ne uradim on će da umre i stalno sam imala to, mislim, do tih godina dok se, dok on nije i umro na kraju, da sam ja shvatila da je meni to potpuno otišlo, da ja mogu lagodno da pređem preko ovoga, preko zebre. I recimo ti strahovi svaki put kad idem kući, ako vidim da su prošla ambulantna kola, ja znam da oni idu kod nas, tati je pozvalo, tati se nešto desilo. I od tada, mislim, to sam jednom rekla, rekla sam u sebi i počela sam da se smijem koliko je to tužno i tačno i smešno isto vreme. Kao eto, bar jedna dobra stvar kad ti otac umre, što se više ne plašiš kad vidiš ambulantna kola da dolazi po njega. Mislim... Jesi sa nekim pričala o tome? Pa nekad ovako spomenem, ja nemam problem ni o čemu da pričam ako me pita. A ovako ja mislim da te strahove i sve te stvari, ja mislim da krijem od sebe. Ne, naravno, svesno. Ja uvek govorim kako sam otvorena, dok su mi razni, recimo, momci s kojima sam se viđala, zamerali kako ja uopšte nisam otvorena. Kako sam ja izuzetno zatvorena, kako sam... kako ne želim da pričam ni o čemu. Ja kažem, kako bre, mislim, ja ono, ne zaklapam, što god mi pitaš, ja ću da kažem. Onda sam shvatila da čim je više od jedne osobe to reklo, to očigledno ima... istine u tome. Istine u tome. I moguće je da...
da to postoji. Ja tek vidim recimo u situaciji gde ja stalno govorim kako ja nemam problem s tim da se ne bavim glumom ako se ne budem bavila. Ja radim 5-6 godina i kao konobarica i kao šanker i kao organizator u kulturnom centru i kao prodavačica sutlijaša. Sve ja to radim i nemam problem s tim dok se pre nekoliko dana nisam raspala pred samom sobom i pred svojim prijateljima i plakala kako mene srce boli, kako ja hoću da osjećam bol što se ja ne bavim svojim poslom, da mene to jako tišti kada vidim i koliko poslova ima i koliko glumac ima i koliko njih radi, a da ja ne radim. A da pritom znam da ja radim na tome da budem kvalitetna glumica. Možda ja još uvijek ne mogu da kažem za sebe, ja sam dobra, ja sam odlična, ja sam fenomenalna, ali ja znam da ja nisam loša i imam pokrića da to kažem. A što se tate tiče i svega toga, nekako, naravno nekad imam trenutke, mislila sam da će mi biti jako teško kada ga budem gledala. Ali recimo svaki put kada ga vidim, ja sam toliko srećna, ponosna, što čujem njegov glas, što vidim njegovo lice i sve to, a s druge strane nekad sednem, pustim neku muziku i kao ja neću ovo me potići na tatu. Pa onda kao, a hoću malo, onda puštam i onda kao, nije mi dovoljno, ajde još malo, i onda ubadam to kao, ajde da plačem malo da se isprazim, i onda kao, a dobro, nema veze. Mislim, isto kao i ceo život i taj proces je ovakav, tako da ne osjećam da sam ostala nedorečena, mazila sam ga, pazila, ja sam ga lečila 2 meseca jer doktori nisu hteli da ga prime. Ja sam bila njegov kuvar, ja sam provodila vreme sa njim, ja sam mu nabavljala lekove, alternativnu medicinu, istraživala i tako dalje. Tako da on kad je umro, ja sam bila čista i zadovoljna što je umro tako, jer mogla se desiti saobraćajna nesreća, ne bi sebi oprostila što ga nisam videla, recimo. Jako me dirnula tvoja želja da pričaš o ovoj rubrici ovako otvoreno i hvala ti na toj iskrenosti. Predivno je, zato što kažem, to je takva retkost. A toliko se zapravo emocija rađa u momentu kada delimo tu iskrenost. Znaš, kada što ti kažeš, kad se ne foliramo, da smo sve super, da smo nosom u oblacima i tako dalje. I sjajno je to što ne čekaš nabeđeno na neke uloge, vodeći se samo svojim zvanjem, da si glumica, nego radiš druge poslove, čekajući pravu priliku. Ti si u jednom intervjuu rekla da čekaš komediju, tako? Pa nešto, da, komediju. Rekla sam, da, nešto, zato što ja volim ozbiljno, volim da promišljam, volim da mistifikujem. Ja sam jedan od tih ljudi koji mistifikuju svoj posao i nije mi sramota da to kažem, zato što je meni gluma, Ja recimo sam i veliki narcis, ja jako volim sebe da gledam, ja volim da trčim posle svakog kadra da vidim kako izgleda, jedva čekam da gledam sebe, ja volim sve to. Ali misliš da je to narcisoidnost? Pošto ja sam tu temu obrađivala u nekim emisijama. Moguće da je narcisoidnost, moguće da je iskrenost, pošto svi glumci naravno kažu, a ja nebe sebe ne volim da gledam. Pa jesam samokritična, ali više kritična moja mama prema meni, tako da ne moram da brinem da li će me neko napljuvati ako je to loše. Ja volim samo da gledam to dobro, a ona dođe i naglasi mi šta je bilo loše. Ja pored toga opet gledam 100 puta sve to što sam radila i uživala. Upoređuješ sebe kako si odradila nešto, kako si pristupila ulozi ili određenoj situaciji na setu, a kako bi tvoj otac recimo to odradio? Pa, potpuno drugačiji način rada. On je dosta bio uvek vredan, a ja sam počela vredno u svom poslu da budem kada sam dobila prvu glavnu ulogu i evo sad kada sam dobila poziv za casting za ulogu. Ja sam mnogo prilazila tome olako i verujući da je moj talenat, ako ga imam, dovoljan da ja na licu mesta znam šta treba da radim, što je tolika budalaština, mislim, to te demantuje te prvi snimići dan kad dođeš i kad shvatiš da ne znaš gde se nalaziš, šta govoriš, da nisi siguran u tekst, da ne možeš i ovo da se posvetiš bilo kakvoj glumi, jer ti ne znaš recimo tekst. I onda sam shvatila sad kad sam išla na taj casting, Bože dragi, ja se nikad nisam onako fino, pošteno pripremila za nešto, osim za tu glavnu ulogu, ali to je neminovno došlo iz 2-3 meseca priprema i korone, gde ja nisam imala ništa drugo da radim zapravo. Ali sam ja shvatila da ja odlazim i da mnogo stvari prepuštam slučaju i da ja nikad nisam zapravo dala sve od sebe
pa ako ne bude ništa od glume da kažem, e pa nema veze, ja sam dala. Da sam ja više razmišljala o tome, ako mene neko hoće, evo nek me pogleda šta sam radila, nije to više ni toliko malo uloga, nek pogleda, pa ako mu se sviđam, sviđam, šta je da mu radim. I onda sam shvatila, glupačo, mislim, sedi, popravi taj glas, ja imam problem sa svojim glasnicama, idi treniraj malo, pogledaj na šta ličiš, mislim, toliko ljudi rade na sebi da mogu da pruže sve kao glumci, dok ja govorim, pa, dobro, si mislim, ljudi, postoji debeli ljudi, postoje ljudi s celulitom, postoje ljudi s problematičnim glasima, ja želim da budem predstavnik ljudi iz naroda, a ne manekenki i devojaka koji se slikaju po magazinima koje su savršene. Ja volim što nemam izbeljene zube, recimo, one, ne izbeljene zube, nego one fasete, volim izbeljivanje zuba, nemam fasete, što nemam uvek sređenu frizuru, što nemam nadograđene nokte, ja volim da sam predstavnik toga, ali to ne znači da ja ne treba da radim na sebi, da budem zdrava i da budem spremna za sve za sve stvari koje me dočekuju kao glumicu, izazove. Divno je što, pa ti si već i zapravo na pola puta, odnosno ako ne, čim si osvestila to kao neophodnost. I hvala ti što ne kriješ svoje ožiljke. Da. Pa to je, to mora tako, mislim. Mora tako, tako je. Mora, kako drugačije nego rak škorpije, jel tako? Tako je. Rak škorpije. Idemo dalje kroz rubrike. Evo nas u rubrici Zdravih zaloga. Ja, došli smo kod Borisa. Borice, čao. Ćao. Hvala ti što ste nas primio u svoj topao dom. Hvala tebi što si došla, drago mi je. I nadam se da, a imat ćemo sigurno sam lepe teme za razgovor. Kao što sam i najavila, rubrika treba da priča o zdravim zalogajima. Ovde jeste proja zdrava, ali šta si ti stavio u proju? Šta misliš, da sam ti ja pravi sagovornik za ovo? Pa znaš šta, kladila bi se da jesi. Pa da, pogrešila bi. Jel? Da. Jel vodiš računa? Apsolutno ne vodim. Sem što vodiš da treniraš, što znam svaki dan. Treniram da bi jela, smo to malo prekomentarisali, yes, yes. Da. Tako moj čovek, da. Moj čovek, ja treniram isto da bih jela. Ovdje ima još nekih pojedinaca koji će krenuti našim stopama, da ti kažem. Pa i vidjet ćemo. E, Borise, ti si poznat kao poznati frizer, ali pretačeš i svoju ljubav u kulinarstvo. Od kad je to krenulo, kako se i to? Da, prvo zanimanje i prva ljubav je frizer. To je već traje 15 godina, salon Beograd Novi Sad. U zadnje vreme, to je zadnjih par godina, sam baziran na nadogradnju kose, iako radimo sve druge usluge. A kuvanje krenulo je spontano, mislim, ja ceo život nešto mesim, kuvam, pravim, pečem, pita, hleb. I to je negde, do duše, kad sam upisivao srednju školu, bilo je dvoumljenje da li ću biti kuvar ili frizer. Je li, šta je prelomilo? Pa mislim da je ta varijanta da sam s ljudima malo, da sam bliži, da komuniciram, da kuhinja nekako si u zapečku nekom, yes. Tako da, eto, to mi je negde bilo ali evo sad kroz neke godine se pokazalo i ovo kao super stvar. Bravo, znači sem što si filantrop veliki, primetila sam da voliš jelene. I sva, da, je, vidiš i tu. Sve je u jelenovima. Gde sve? Sve je šuma, jelen, tetovaže, sve oko mene je jelen. A kako, otkud sam ljubav prema jelenu? Pa, ja mislim da je to negde usađeno od malena. Aha. Tata je lovac inače. E, pa da. Ja nisam lovac, ali negde od malena je to šuma, priroda, šetnja i nekako to doživljavam kao svoje i kao to mi je sebe. Svojstveno, da, i volim i obožavam i jelen mi je nekako to. A čekaj, kad smo kod prirode i šume, jesi, voliš da kampuješ baš, recimo? Da. Voliš? Često sam na Tari, na primjer. Na Tari sam sigurno 4-5 puta godišnje, ove godine sam išao i 2 puta na Zlatar. Divno. Tako da, taj vid odmora mi najviše prija, nisam tip hotela, spa centra i to, tako da isključivo samo brvnara, šuma, Tara, šetanje. Čoveče, ti si me potpuno demantovao, ti si meni, kao što sam nekada... Sve kako Instagram, barka. Da, dakle, Instagram jeste svet koji je... Apsolutno. Ja se trudim da realno predstavim neki svoj život tamo, ali naravno, kroz slike i kroz neke storije i sve to što žene generalno komentarišu kad dođu u salon, obično se iznenade da to uopšte nije, da su me skroz doživjeli na neki drugi način. Da, pa evo, mene si demantovao u 2 sekunde da izuzetno vodiš računa o ishrani. Mislim, verujem da vodiš prosto da to nekako ide sa sportom zajedno, a onda i da si isključivo što ti kažeš hotelski tip, sad ne znam da to mora. Sve sam, samo to nisam, da. Bravo. Šta sam htjela da te pitam još zanimljivo? Da, nedavno si bio, prema što krenemo da, ja imam s ovim čovjekom puno toga da pričam, bio si na Zanzibaru, tako? Da, bio sam na Zanzibaru. I tamo si obradao klince sa palačinkama, šta si baš pravio? Da, pravili smo palačinke, to su deca iz vrtića, posjeta je bila i osnovne škole, a ovo je ta neka manja grupa, baš vrtići deca iz
između 3 i 5 godina. I onda smo počeli da pitamo vaspitačicu da li je izvodljivo da ispečemo palačinke, da im odnesemo i to je bilo čisto oduševljenje. Pa mislim, da, obradovali se. Malo. Da, ovaj, i to uvek komentarišem i to uvek se negde trudim da mi stoji tu ovaj, kad potegnem jeste za nečem. Jeste. S tim u vezi, ja vam ti poklonim moju knjigu koju sam napisala, autobiografsku, ti si ta J, dodaću slovo, jer stvarno jesi ovaj, ti taj baš nekako empatijom razmišlja i ova super poruka bila da nikad ne zaboravimo koliko je malo nekome potrebno. I uvek se podsjećati. Jeste. Jer ja sam donirala ovaj, institutima na onkologiju širom Srbije regiona moju knjigu ženama koja prolaze kroz karcinom dojke, znaš da sam ja prošla prošle godine i upravo tad sam shvatila koliko malo je njima potrebno kao neki vid ovo je kao njihov put izlečenja. Dokaz da će biti izlečene. Tako da ti šta jesi, više od toga, hvala da, puno. Ti jesi taj i Grand Kafa ti poklanja kaficu i šoljice da se opustiš, vidjela sam da voliš kafu, pravite vrhunsku kafu. I isključivo pijem samo domaću kafu. Je li tako? Da. E, divno. Hvala ti. Ponekad je dovoljna jedna iskra da zapali viziju i tada ti postane jasno. U šljivi je tajna, u buretu poruka, a u veseloj suština. Grand Vesela, kafa sa našim karakterom. E sad, ajde da se mi vratimo na recept. Šta si nas spremio tu danas? Proje, ali ne tako zdrave. Dobro. Ja moram neki tač ubaciti unutra, tako da proje, ali sam ja naknadno iskao kulen i sir i ubacio u smesu i onda sve to zajedno. Da dodaju aromu. Da vidiš? Ne bude klot. Ništa u životu, ne volim klot, pa ni proju. Ba, bravo. Ej, ali ovo daje to posto neki šmek poseban. Evo, probat ćeš pa ćeš vidjeti. On ima i jelena na ovaj tanjiru, molim vas. E, dobro. A mogu misliti kad su tople, onda je to... Upa, jesu tople čovječe. Pa ja sam neposredno pre nego što ti došla preka. Da, divno. Ovaj, ja ću da... Neću da se stidim. Inače se ne stidim. Tam... Ja prvo kad uđem u goste pitam što ima da se jede. Ja sam prestao da se stidim sa 30 godina, sad imam 34. Mhm. Ali to je negde, ovaj... Kad si bio mlađi pa roditi, znaš kad odeš negde u goste pa kao ne smiješ uzeti, nemoj, i to je jedna velika greška. Ja? Moji roditelji su divni ljudi, ali smo negde usađeno nam to, nemoj, stani mirno, stoj kad neko dođe u ćošku, svi ništa. Ali to sam ja izbio i sam. Nemoj prvi. Ništa, to sve znaš. Tako da nemoj da se stidiš. Neću. Ovo je super. I odličan predlog, što ti kažeš ko ne voli onako klot i da se lepi da. Za zube od suvoća, ovo je super. Ali primetila sam da danas svi nešto vode računa, svi su zdrava ishrana, sve je otišlo u tom nekom konceptu, ali ja mnogo volim da jedem. A dobro držati balans. I sad kažem ti, super, ti si gurman i ja sam gurman. I sigurno sam nekad sebi i ovaj, uskratiš nešto. Uskratim. Ali bre, balans čoveče. Ma naravno, pa nikako sve u životu balans. Mene pitaju posle karcinoma dojke, jel vodiš računa ishrani? Apsolutno, da. Mislim, to su neke... Ovaj, uzdravlje. Ne treba nikad ići iz krajnosti u krajnost. Jeste. Borice, mi ćemo nastaviti druženje iza kamere. Hvala ti puno što si bio gost moje emisije. Hvala tebi, drago mi bilo. Vidjet ćemo se opet nekom prilikom. Laže. U teretani nekoj, verovatno. Može. Evo nas u rubrici Bez tabua, ja se bavim temama koje čini mi se da ne obrađujemo često, zato što nekako svrstavamo ih negde i zatvorimo ispod tepiha. I sad nametnula mi se tema u ovoj emisiji da si ti meni gošća, kada sam shvatila da zaista ti nosiš jednu autentičnost sa sobom i da je to danas imperativ. Zapravo svakog čoveka koja ima, koja nema, šta ću mu ja, jel? Ali i to je tema ove rubrike, autentičnost kao imperativ. I sad, da mi kažeš, biti autentičan, znam da nosi isto svoje neke poteškoće, jer pronaći sebi društveno autentičnu osobu nije baš uvek jednostavno. Znaš, često onda budemo neshvaćeni, ne može svako da nas prati, da nas razume. To su obično hrabre osobe koje su spremne da budu one što jesu i da ne idu putem koji idu svi, jel tako? Da. Jesi naišao nekad na takvu situaciju? Pa pazi, ja... od kad znam za sebe, jesam imala tako malo drugačije reakcije, malo drugačije pristupe, malo drugačije shvatanja, ali sam uvek mislila da je svako takav za sebe. I onda sam shvatila da nekim ljudima to ne odgovara, da neki ljudi smatraju čudnim što ja kad nešto dobijem, ja kao, mislim, i sa 30 godina tako reagujem. I oni su govorili, to nije baš
primereno tvojim godinama. Dosta stvari su govorili da nije da nisu primerene reakcije, da previše oduševljenja, previše verovanja drugim ljudima, svega previše. Ja sam mislila uvek da je to moja greška i da ja to treba da demfujem sve onako malo, ali da je to nešto što dolazi s godinama, da dolazi sa zrelošću i da su to faze koje će mene da napuste. I onda kada sam, a ja se tačno sećam trenutka kada sam ja prestala da imam bilo kakvo opterećenje time, je bilo kada sam počela da radim u KC Gradu. Ja sam tada, dok nisam počela da radim kao organizator programa, radila u Šanku. Ja sam svaki dan doživljavala, a ipak ljudi koji tu dolaze su ljudi koji dolaze na neki malo drugačiji sadržaj. Bio to koncert, bili to drag nastupi, LGBT događaji, filmovi i tako dalje. Ti neki ljudi koji smatram da onako su vredni nekog poštovanja ili bilo čega, dajde da kažem, tako, su bili oduševljeni mojom energijom i neverovatno mi koliko je ljudi bez ikakvog dogovora ili da se poznaju udeljivalo meni iste komentare. Gde sam ja shvatila da ti ljudi smatraju da ja to treba da zalivam i da negujem kod sebe, nikako da odrastem, odustanem i prestanem tako da se ponašam, a kako sam ja postala zadovoljna time što sam drugačija, to je postalo nešto na što sam kod sebe ja najponosnija i svesna sam toga da te stvari mogu ljudima a priori onako da deluju kao da sam ja ovakva, a da zapravo tek kada me malo upoznaju shvate da je to nešto što ja imam, a da to ne znači ni da sam ni da sam naivna, dobra, ajde, naivna jesam, da sam glupa ili da sam tako kao... Ovo je bilo ad hoc priznanje. Da sam detinjasti, sve to kao jesam detinjasta sam i neću to nikad kod sebe da menjam, ali s druge strane nisam ja glupa, nije da ja ne vidim neke stvari. Ja ih vidim, ali ja biram da se sa srećom i bezbrižnošću nosim kroz život, a ovo sve ostalo su neka razočaranja koje opet svako ima. U druge ljude pa ono, odlučiš da se ne obaziraš na to i da budeš srećen i takav, ali ne znači da ne vidiš sve što se dešava oko tebe. A zašto, šta misliš, zašto se mi priklanjamo društveno prihvaćenim izborima? Da li je to možda zbog straha da ćemo biti odbačeni, neshvaćeni? Pa jeste strah i zbog toga što ljudi imaju primer toga kako se ljudi ophode prema bilo kome. U Rice Kingsu gde radim, dolazi mnogo različitih ljudi. Ja radim kao prodavac i ja se susrećem sa mnogo ljudi. I videla sam jednu majku sa devojkom koja očigledno ima, očigledno je ometena u razvoju, ja ne vidim sad na koji tačan način, ali vidim kroz njen socijalni pristup da prosto nije uobičajena jedna devojka. I njena majka je imala potrebu da se meni izvini zbog toga što je ona pokretima neartikulisana, što je srušila nešto, što dolazi pa pipa prstom, pa priča glasno. Ona je dobila potrebu da se meni izvini. I upravo zbog toga što je ona imala tu potrebu, to znači da je ona dosta puta doživela poglede ljudi koji smatraju da je to neprimereno i da ljudi nikada ne gledaju kroz tu osobu kako je njima, nego da uvek gledaju ono što je društveno prihvatljivo, što je to što je postavio ne znam ko. Neko je postavio u H&M-u da se nosi crveno. Neko je rekao da je nepristojno da devojke sede ovako. Neko je rekao da je nepristojno da se neko pojavi na nekom izuzetnom događaju bez šminke. I to je prihvaćeno i ljudi se tome priklanjaju. I onog trenutka kad ti shvatiš, a šta to govori o meni? Šta govori o meni što sam nenašminka? Šta govori o meni što sam muškobaljasta? O mom karakteru, dobro, da si takav, da si hrabar, ali o meni kao osobi ne govori apsolutno ništa. I u jednom trenutku sam prestala da odobravam to i da moja borba protiv toga bude da ja 100% radim sve što smatra da tebe u tom trenutku nekad pogrešim, umem ja da se izvinim, nekad to nije primereno, pa se tad izvinim, ali to je sve u redu i nekako samo uvek pomisliš da nikad ne znaš šta se krije iza nečega i da uvek moraš da budeš svestan da nije ljudima lako i da svako od njih ima svoju borbu, a ti ne treba da im staješ na žulj, nego da se ponašaš kao da su najnormalniji zato što su autentični. Tako je. I ova je lepa poruka, ti si predstavnik ipak mladih generacija. Lepa je poruka njima da ne treba da se priklanjamo svemu i svakome, da je uvek dobro da imamo neku svoju crtu i koja je
karaktera naša i deo naše ličnosti. I kaže doktor Brené Brown, kaže da je čuvanje autentičnosti svakodnevni rad na sebi, gde odbacujemo sve ono što treba da budemo i grlimo ono što suštinski naše biće jeste. Da, ukratko. Ukratko. Dobro, to kada si malo rečiti i sve ovako sročiš u jednu rečenicu. Ali isto tako kaže, jedino kada smo iskreni pred sobom, možemo i pred drugima, jedino ćemo tako učiniti više za druge, jer ćemo im ostaviti prostora da i oni budu iskreni i pokažu svoju autentičnost. I to je stvarno lepota svega, da ovo što sam ti rekla i u prethodnoj nekoj rubrici više, sad, toliko mi je zanimljivo s tomu da pričam, jer su... Ima što da kažeš, čoveč. Stvarno. I lepota je u tome da u jednostavnosti. Svi mi nešto glumimo, glumatamo, držimo do nekih kodeksa, normi, a u stvari su ljudi željni, bre, da budu ono što jesu. To su stege yes. zbog kojih ti ne možeš ako te bole noge da ne izađeš u štiklama, nego yes. moraš zato što treba, yes. moraš da popiješ ovo zato što dame ne bi trebalo da piju pivo, ne bi trebalo ono. Tog trenutka kada se ljudi oslobode toga, počnu da žive. Tako je. Jedna laž povlači drugu. Tabu rađa novi tabu, jer maskirano lice ne može da podnese ogoljenog sagovornika. Ti i ja smo zaista lepo razgovarali, zato što smo obe ogoljeno ušle u razgovor i hvala ti što si danas bila moja gošća. Pre nego što mi odeš, ja ću da ti poklonim svoju knjigu. Da, ovo sam napisala u jeku moje borbe sa karcinomom dojke i vrlo onako osnažujuća i afirmativna. Nisam je napisala da bi postala pisac, kao što ni ovu emisiju ne vodim da bi postala voditeljka, nego se prosto zalažem da emocije bude prenešena. Sigurna sam da će ljubav biti najskuplje gorivo, što bi rekao Massimo Savić. Izvolim. Hvala ti puno. I samo nekako sad si me podstakla ovim što si rekao, samo da kažem, ko se oslobodi i ko kaže sve što mu je, što mu stoji na srcu, pravi put svom psihičkom i fizičkom zdravlju, a ko to čuva, nažalost, dolazi do bolesti koje sve više, i mislim da to nije vreme, da nije NATO, da nije ovo, da nije ono, nego da je to... To što čuvamo stvari u sebi i što mislimo da ne treba da opterećujemo druge time, tako da čuvajte mentalno zdravlje kao najvažnije. I govorite šta mislite, najbitniji ste sami sebi. Tako je. Grand kafa, piješ kaficu? Ne piješ, ti danas neko... više ni jednu. Ali da piješ, ovdje imaš, vidi, prelep rokovnik. Inače obožavam. To je još jedan koji nikad neću iskoristiti, ali ću ga staviti. Ili čuvaš, jel? Čuvam i ne koristim ni jedan. Samo kupujem. Ja obožavam isto. Ja sam manijak za te stvari, tako da Gran Kafa ti, eto, poklonila još jedan i šoljicu i da uživaš sa svojim najbližim. Hvala. Elegance Beauty Spa Fedua se zalaže za lepotu kao oblik umetnosti. Fedua proizvode su sigurni i imaju sertifikat 7 free, što znači da su bez formaldehidne smole, kamfor toulena, formaldehida, kselina i metil tihetona. Valjda sam sve ovo ispravno izgovorila, ne znam šta ti misliš. Ne znam, ja samo gledam šta sam sve dobila, razmišljam. Ulgre lak za nokte koji je potpuno veganski i prirodan i labelo. Dakle, svi njihovi proizvodi... Ovo je lak za nokte! Da, pogledaj kako je pakovanje. Wow. Stvarno su luksuzna pakovanje, luksuzan brend. Moram ti reći, Lindex kompanija. Još! Da, Lindex kompanija ti daruje. Pravo novogodišnje izdanje, mimo s paketićima. Jeste, daruje ti, ne znam što unutra neki odvodni komet, ali oni imaju lepe stvari. Pa samo da je poklon, ja sam srećen, ne bi to šta je. Ta reakcija kod dete. Da, to. Divno. Čuvaj dete u sebi. I Veritas testovi, oni su vodeći u prenatalnim i genetskim testovima. Poznati su po tome što imaju podršku profesora genetike sa Harvarda, svetskih stručnjaka i tehnologiji na kojoj je test baziran. Još jednom ti hvala. Hvala tebi puno, baš sam uživala. Pa jeste, jer kako svakim danom sve više imam da kažem, a nekako... ili nemam prilike, ili imam gde, mislim, borim se ja sa tim i kroz svoje društvene mreže i tako dalje, ali poslednji sav publicitet koji sam dobila bio vezan za Survivor, koji je između ostalog razlog zašto sam osvestila neke stvari kod sebe, ali muka mi je više pričanje o tim stvarima, želim da izvučem suštinu toga i da to prenesem, a
igre, gluposti, glad i tako dalje, to su sve neke periferne stvari koje su prošle pre 6 meseci. Da, najvažnije je izvući suštinu, što ti kažeš, da, stvari koje su se desile. Još jednom ti hvala i srećemo se opet nekom narodnom priliku. Važi, hvala ti puno.